Lepa Lukić, Bora Drljača i nenadmašni Zmaj od Šipova pošli su na pijacu kod Merkatora da domaćinski odaberu namirnice. Čujte, počujte, kažu da manje priča. Nemoj toliko opširan da si čoveče. Da. Da manje priča. Zašto manje... da ja mom mužu Ličaninu kažem? Dosta. E, tako. E, lepa meni puno puta kaže dosta. Dosta. Lepa mene. Pa ja. Ona mene presjeća. Ima za sviraj, za pojas, ovako, za deni. Ovako. Davi. Lepa meni to radi. Ko ti to, ko vi svoj muž. Evo, lepa luk. Treba umereno. Nemoj više, molim. Neće, evo, slušam tebe i slušam tebe. Previše. Previše. Aman, čovjek. Udavi, moram da premestim. Eto, vidiš. Nemoj toliko. Nemoj da mnogo ništa. Moram da idem na kuvan ručak, zdravo da si. Ajde. Kud ulazim? Svi da pobedite vas. Ja da pobedim. Pa sa... Troje ne može. Pobediš sa njima da podeliš. Ako Bog da. Ako Bog da. Joj. Tako. I svojih usta. Ubožje uki. U ime Oca i Sina. Ajde, dobro, Zmaj. Aj, Zmaj. Da ja pobedim s njima da podeliš. Zmaj, ti si legenda. Ima i mnogo. Da bi mogli uzeti jabuka ovdje. Za tebi, jesi našao nešto, jesi se želio? Ajoj, prosimo, lepa, satra se i Bora, proseći mi. Od daj, tamo, daj nam, avo. One, od onih četiri, mora daj da biraš. Daj jabuka ovdje. Lepa, prosi svaki dan za Zmaja. I Bora. Pa daj par jabuka. Volim što si koji Zmaj. I vas znači si još Zmajeva. Viči. Znači si Zmajeva. Ja. Slobodo, viči slobodo. E, pa daj neke ovo je ulica Zmaju. Viči. A viči. Pa je dosta, treba se pomeđati. Legenda si Majki. Samo ćemo kupiti. I kod tebe Šajtov praća. Šajtov je kod mene. Plaćaj. Šajtov. Plaćaj lepa. Ja sam financijer. Ajmo. Lako, pa nema žurite, tu i kiše. Nismo šećer, lako bre. Žuri si mu. Da kaže, nema kiše. Kakva kiša? Ne sme ta Zmaju ni sneg. Ni Zmaju, tako ni kropa, legendo. Evo. Ni grad. E, to je to. Hvala lepa. Idemo. Idemo Zmaju. Živeli. Hvala lepa. O Zmaju. Ajmo. Znači, želim ti da nađeš 4 ima, 4 je našo. E, najbolje je teško. Na domaćinstvo. Stara majka moja želi to isto. Bojana, boja. Idemo. Pa nije žurba, pusti me malo, ugradi se žurba. Ali kiša pada, čoče. Pa nije žurba, kvadra. Naravno, svi su ih pozdravljali, pitali ih nešto, hrabrili ih. E, ja sam Zmaju Šipović, me znate. Gledam. Pa de mi recite ocjene vaše, ja me recite šta narod kaže. Ja sam čovjek iz naroda. Ja mnogo ne pitam narod, ja imam svoje mišljenje. A vaše mišljenje? Tako je, sve je okej, ali nešto mnogo birate, brate. Bira? Ženske one. Izbirljiv. Kako ste teta? Da. Ako gubi živce, pa kako teto, kako te? Znaš šta? Najbolji si čovek. Najbolji si. Samo jednu manu ima. Koju manu? Bako, za Boga znam. Koju manu? Daj vam i para uđu. Manje da više, da stizim to, da manje, to, dižim to. Drugo si car na cara. Da smanjim to. Ja sam dobar ja. Ništa više. Ništa. Dari vuk. Samo smanjim. Nema te nize. A voli mlado. Ja. Vidiš, ja ne žele. Daj bre, smanj. E, zdravo, kako? Uđemo tamo pa da... Evo pa da oni se iznenali, mislim da smo mi ispali, oni ne znaju. Drugo nema. Sve se on glasa, ne bilo lažno. Još kad bi mi mogli da ne vidimo. Ne, nisam ja sad to platio. Daj, glasajte za svakako. Sve nisu rekli meni, gde me voze sad. Cijelo svijet. E, idemo ljudi da kupujemo. Alo. Ja sam te mogu sekirati. Ne sekiram se ja, nego nisu mi rekli. Kako da bi? Nisu mi rekli da je trik. Gde vi da ispadete, nema šta. To, ali ja sam osetila da je nešto namešteno, ali sam znao. Dobri ste. Hajde, pozdravim i Zmaja. Daj, prijatno. Naša kraljica bila je u svom elementu. Dobar dan. Hvalit ćemo paradajz. E, tako. Da kažem, znači ponašam se lepo. Evo, 220. Kad si ranije zagledao, znaš. Evo. Daj, ba. Da. Čepe za gospođu lepo. Jeli, šta se je spustilo? Pustilo sam malo na pijacu, jebi.
Pustili ste nas malo na pijacu. Evo to nam daje, to je poklonilo za čast. Može, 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 momče. Dobili smo na poklon čast, jabode, hvala. Lepa se snima, da ne slikam se ja. Vamo su perili kamere, samo lepo, a zmer se slikaju. Pa šta će ljubomorni? Ne mogu nam biti. Jeste biti lepa? Evo ovde. Evo ovde je prvi. Samo dve osobe, ne oni 13. Ne, ne. Da, samo dve, tri. Nije mača, kakva mača plava? Plava, plava. Jelena, jelena. Mača obožava. Jelena. Mača dobra. Napada onu ženu što rekla. Sve najbolje, doviđenja. Doviđenja. Ne, ne. Samo ispočao se da radi to, niko ne prikazuje. Ali govorim ti, ženska glavo, da su nama naturili 24 sata i nismo gledali zbog takvih stvari. Iskoristi malo, pa muško si jedno. Sve najbolje. Doviđenja, prijatno. Sve smo kupili, imamo hrane za nedelju dana. Ne, sinje s vamo, to je, meni nosi. Nas, vamo, meni nosi. Ti meni nosiš to. Meni je čar. Da, to je naša. Meni je čar. I spomažeš mene da nosiš, i ova žena. Jeste, jeste. Devojka. Pa ja sam ona. Najbolji na Balkanu. Ja sam ona. Znaš da devojka? Evo, najbolji. E, Zmaj, imaš, imaš ponud. Pa jest, rekao je. Devojka, kaže sam. I ima ponudu. Oni mi nose to do auta, razumiješ? Evo, ljudi se žena. Devojka, devojka. Kad se mi u prolazu kolima ili nečega da se vidi. Koliko će mi ostaneš? Dokle mi ostaneš? Tamo, tamo, Zmaj, tamo. Ljudi mi, evo, teško mnogo. Evo, evo. Čekaj da uzme, ne može tako, ovako. Daj mi. Pa čekaj da ti daj. Daj mi pune ruke. Daj mi lepa, daj mi. Pa ja hoću ti dam, ali ti hoćeš i malo kes. Jel vodimo ovu? Vodimo. Čujte, počujte, evo imam čast. Maj je našao ženu, čujte i počujte. Imam čast da sam na pijaci našao ovaj i da je dobrovoljno pristala i ženimo li se, udajemo li se. Ide u Šipovo, u selo kod Šipova, ne u Šipovo. Pa evo, pristala je. A kako je krenulo, neće biti samo ručka, nego i svadbe. Drljača, ako je stvarno ženbi, onda uključi mozak vamo. Bravo, bravo. Pa on slika već. Maj prvi, najbolji. Zmaj, prvo mesto! Prvo mesto, Zmaju, kreći! Onda kažemo Jeleni koja se nada. Odvamo, crna, da se usikamo! Crna! Odvamo, da se usikamo! Odvamo, da se usikamo! Odvamo! Dođi! Dođi, crna! Dođi, crna! Ajde, molim te! Da ti blagoslov, ženim se! Evo, ženim se! Odakle si, crna? Za Novog Beograd! Pa šta kaže da ja prvo mesto? Da, prvo mesto! Jel to kaže? Za tebe samo glasamo. Tako je! Za koga šta? Tebe, svi glasa. Koliko ćeš dati ovoj ženi? Čekaj, jesi ti slobodna? Jesam. Pa bil ti pristala na vas oba dve? Ja pošto moram, pošto imam kapacitet. Dve žene. Dve. Imam jako domaćinstvo. Bil se ti udala? Bi. Ljubav na prvi pogled! Dvamo da se uslikamo! Evo je sama! Došla sama dama! Jesi slobodna? Jesam. Hoće se udati za Zmaja? Da! Joj, lepa, lepa, pjevaj pjesmu. Ja sam kuma. Moro, evo. Ja sam stari sva. Moro, aj, dođi vamo. Ne psinjac, šta ćeš ti biti domaćin sofre? Stari sva, stari sva. Moj ne psinjac, Moro, šta si? Stari sva. Šta si? Vojvoda. Kuma, kuma, iz gore će kesa. Kuma, pare kuma. Evo ti je kesa, evo ti je kesa. Ne može biti bez para kuma. Evo ti je kesa. Šta ste vi, vi ste? Maj, maj! Joj, ženio se! Ženim se! Pokaži se sada! Ženim se! Stare ću cure, rastire sve! Ajde, moro! Koja to pjesma? Ajde! Pa ja sam kuma, za kuma, ti se ženim. Kuma, jednu pjesmu, molim te! Koju voliš? Ma vašu, koju vi vaš najbolje znate! Svatomsku! A naš koju ćete pjeva? Koju? Varaš me, varaš me, ne varaj će te brešte. Varaš me, varaš me, zvati oka tvoja, a tek smo se zavoreli, ljubavi moja. Joj!